Na ovom mestu, u selu Brajići, poslednjem na putu do Ravne Gore, oči u oči sreli su se Draža i Tito. Meštanin Radomir Petrović, tada četvorogodišnjak, dobro se seća tih dana i Titovog dolaska u selo, gde je već bio Dražin štab. Sećam se Titovke i zvezde na čelu i konjanika koji su nosili kratka neka naoružanja preko prednjeg dela ruku. Sastanak Tita i Draže održan je iza zatvorenih vrata gostinske sobe u kafani Brajića. U to vreme nisu imale ozbiljnije glave dve da odlučuju o Srbiji. Sedeli su samo njih dvojica za ovim stolom. Moja nestarija sestra je prebačena u susednu sobu tamo, te su njima oslobodili prostoriju. Selo je čekalo samo kakva će sudbina da bude posle njihovog dogovora. Kakve su ponude pale za okruglim stolom ostalo je tajna, ali je istorija pokazala da su pregovori o zajedničkoj borbi protiv okupatora propali. Priča se da je tada propao i pokušaj atentata na Tita. Nosio je neko kratko oružje i kazao je: ja moj život dajem za kralja i otadžbinu i za tebe, Čiča. Dozvoli mi da ovo likvidiram, a ja neka poginem. A Draža mu je rekao: dao sam oficirsku reč da Broz i njegova pratna neće im faliti dlaka sa glave. Sada, nažalost, kafana ne radi. Niko ne mari za ovaj istorijski spomenik koji je nacionalizovan 1957. godine. 40 godina sam je jurio dok je nisam vratio. I ne bi je prodao ni za kakve pare. Kažu da se kroz ovu kafanu može videti i istorija Srbije.